Veliki pozdrav svim pratiocima mog YouTube kanala. Godinama ja pričam o Bus Plusu, o kriminalu, o prevarama koji rade tim poslom. Ukazujem na kriminal, predlažem da oni svi moraju da budu pohapšeni i da odgovaraju. I sad gledam u medijima. Izađe Aleksandar Šapić ko novi gradonačelnik i kaže, znate, mi smo analizirali ugovor, nama se više isplati da raskinemo ugovor i da platimo penale. Čekaj bre, kakve penale, kakav raskid ugovora, šta pričaš ti čoveč? Ništa, ugovor, pokreneš krivični postupak, svi idu na robiju, sve se poništava, naplatiš pare koji su pokrali i ne plaćaš nikome ništa. To je jedino rešenje za Bus Plus. Kriminalan prvi posao, kriminalan produžetak ugovora, kriminalan novi ugovor. I mi smo budale ako mi to trpimo i mi ako to puštamo da nam se dešava. I to je jasno, ali to ne možete da očekujete od Aleksandra Šapića. Ja sam to objašnjavao davno. Znači, Aleksandar Šapić je u talu i u tom poslu osnivanja tog posla. I kad sam govorio pred one prethodne izbore 2018. godine, zašto nikad neće Dragan Đilas napasti Aleksandra Šapića? Pa ne može, zato što su zajedno u kriminalu i u poslu. Znate, jer 2010. je uveden Bus Plus. Pre uvođenja Bus Plusa, Aleksandar Šapić je bio zamenik Draganu Đilasu i kao gradonačelniku Beograda i kao šefu Beogradskog odbora Demokratske stranke. U Vaterpolo savez kod Šapića dolazi Stefan Pulikovski, generalni sekretar Plivačkog saveza Makedonije, i dovodi firmu Kenta Kart, tursku firmu, da se napravi posao naplate karata u gradskom prevozu. Šapić sa njima, znači sa Kenta Kartom i sa Pulikovskim, odlazi kod Dragana Đilasa u kabinet. I kad su mu izneli predlog, Đilas im kaže, tender je namešten za Savu Terzića i Nešu Rominga. Idite u firmu Lanus i sa njima dogovorite konzorcijum. I pošalje ih u Knjeginje Zorke na Vračaru. I oni odu i dogovore konzorcijum. Zato je Šapić od prvog dana u tom poslu, zna kako je napravljen posao, zna kako se sve odigralo, ima svoj tal od prvoga dana i on ne može ništa drugo da radi nego da nastavi dalje taj kriminal. Znači, ovde inače izgleda od 5. oktobra plenom pripalo Demokratskoj stranci da upravlja Beogradom i zato imate od Bogdanovića preko Đilasa, preko Siniše Malog, preko Vesića, do sada Šapića, sve kadrovi iz Demokratske stranke koji upravljaju gradom Beogradom. Bez obzira kakva je republička vlast i koja je to formalna stranka, sve su njihovi kadrovi. Zato je Šapić doveo sve kadrovi iz Demokratske stranke ili Čučkovića iz G17 i sad ih postavio sa sobom upravu grada Beograda. I kako je uveden tada Bus Plus? Pa ja sam sedeo pričajući o tome. Znači, namešten tender za firmu Lanus. Firma Lanus u vlasništvu Save Terzića i Neše Rominga. Znači, da bi pobedila na tom tenderu, otima se firma Certus. Svi poslovi, sva imovina sa Certusa se prebacuju na Lanus. I Lanus iz minusa i nula imovine knjiži 7-8 milijardi dinara prihoda i veliku imovinu i postaje jedina firma u Srbiji koja ispunjava uslove tendera. Jer je napisano da mora da bude firma iz IT sektora koja ima promet 8 milijardi dinara godišnje. I to je jedini bio Lanus, zato što je sve oteto sa Certusa. I oni dobijaju taj posao. I kad su dobili taj posao, znači za dobijaju kredit od Erste banke, 12,5 miliona evra za uvođenje sistema Bus Plusa. I taj ugovor na 10 godina sa gradom Beogradom je bio zalog za taj kredit Erste banke. I odmah 10 miliona evra od tog kredita je dato političarima kao tal. I znači oni su svi sebi stavili u džep. Znači ko je bio tada na vlasti? Dragan Đilas, Aleksandar Šapić, Miki Rakić, pokojni Boris Tadić, svi su oni namireni. Znači odmah u startu od tog posla, od tog kredita, 10 miliona evra. Celo uvođenje je koštalo sistema Bus Plus manje od milion evra. Znači, sva oprema koja je bila potrebna, znači validatori, autobuse, sve oni što nose kontrolori, sve to bilo 600.000 evra. Znači, neki još 400.000 za uvođenje nije sigurno toliko. Znači, manje od milion evra je koštalo to uvođenje. Znači, od prvoga dana je kriminal i oni su 10 godina to pljačkali, znači radili je. Ako se sećate, SNS dok je bio opozicija, on je napadao taj Bus Plus i šta se desilo kad su došli na vlast, samo su oni ušli u te talove i nastavili dalje. Isto kao ugovor 2020. Vesić i Radojičić nisu hteli čoveče da preuzmu opremu da bude vlasništvo grada, nego su ga protivzakonito produžili. I onda je pred izbore zaključen novi ugovor. I sad Aleksandar Šapić, majke ti, hoće da, jel te, raskida ugovori da plaća penale. Kome penale, čoveče? Zašta penale? Pa to su naše pare. Sam sebi, znači, da puniš pare u džep da stavljaš. Zato što si ti u tome talu. A pravite pokriće nekome da neko uzme ogroman novac odmah u startu i da ide i da predstavlja se kao uspešan biznismen. Jer pazite, po tom ugovoru na 13 godina,
ako je 9 milijardi naplaćeno prošle godine. Znači 8% pripada Kenta Kartu Apex, odnosno tom konzorcijumu, Savi Terziću i Neši Romingu, pa to je sa 13 godina, to je 10 milijardi dinara minimum. I sad zbog raskida ugovora vi jel te njih treba da kompenzujete, evo vam 10 milijardi dinara da se grad Beograd izvuče, bit će to bolje za grad Beograd. I sad oni idu, pričaju, mi smo regulare biznismeni, evo imamo pokriće za pare. Svako može da bude takav biznismen u Srbiji. Kao jesi platio porez, pa čekaj bre, ova čaša vode, ja sad odem da prodam ovu čašu vode. Ja kažem, evo Vučić, evo ti ova čaša vode i on mi isplati, jel te, iz budžeta milijardu evra za taj, za tu čašu vode. Pa ja, brate, odmah odoh u poresku upravu i plaćam 200 miliona poreza. Šta me boli u? Pa platit ću 500 miliona poreza. Dobar sam 500 miliona, šta me koštala čaša vode. Ljudi bre, o čemu mi pričamo? To su vam takvi biznismeni ovde. Znači, šećerko kole, kupi šećerane za 3 evra, 3 šećerane, 9 evra, da, pokrade 150 miliona šećera. Tuđeg, znači koji je imao po magacinima, onda ih proda za 300 miliona. Oproste mu 60 miliona duga i znači 550 miliona iz udarca za 9 evra zaradi i sad je on veliki biznismen. Kupi zgradu Ušće, znači nekadašnji CK za 10 miliona, stara devizna štednja, treba da se ruši, onda volšebno se promeni da ne mora se ruši i prodaje za 35 miliona evra. Pa takav biznismen može da bude svako. Kao ministri još od prve DOS-ove vlade, znači Zorana Đinđića, pa naredne vlade sve, pa 50 ministara, svi uzeli kredite od Agrobanke. Nije bilo manje kredita od 15 miliona evra, do 35 su išli krediti. Nisu vratili niti jedan dinar, znači od tih 15 do 35 miliona evra, niti jedan dinar glavnice, niti jedan dinar kamate. Odmah taj novac uzeli, stavili u druge banke na kamatu i žive od kamate, uspešni biznismeni sagradili imperije. Znači Čović, Duško Mihajlović, svi redom. Agrobanka propala, pa naravno će propadna Agrobanka, čoveč. Kad je tako opljačkana. I sad su to sve regularni biznismeni. Jel te platili porez? Ma nemoj da serete. Pa bre, ljudi, mislim, jeste vi normalni? Znači, mi smo ludi ako mi to dozvoljavamo, da nas tako bre pljačkaju. Znači, evo, ako ne sme Šapić, naravno da ne sme, to je njegov tal čoveč. Pa što nije uradio, ima drugih načina. Ne smeš da pokreneš taj kriminal, uhapsio bi sam sebe. Ne smeš da podneseš krivičnu prijavu. Pa imaš druge načine čoveč. Evo, ja garantujem. Pazite, ja garantujem da se ja pitam da bi svi bili uhapšeni. Znači, ako ni za šta drugo za Bus Plus, znači od Dragana Đilasa, Siniše Malo, Gorana Vesića, Zorana Dojčića, Ane Brnabić, Aleksandra Vučića, Save Terzića, Neše Rominga. Znači, svi bi bili za Bus Plus uhapšeni, osuđeni i sva im imovina oduzeta. I vraćene pare koje su opljačkali od građana Beograda i budžeta. Znači, to možda prođe, to ja glavom garantujem. A ovo ovako možda prolazi samo kod Zagorke Dolovac i kod ovih tužilaca. I ako ja ne budem u prilici, svako sledeći koji dođe, ako to ne uradi, ako ih sve ne pokapsi, sve im ne oduzme, pa znajte da je on prodana duša i da je on uzeo svoj tal. To je jasno, tu nema šta da se filozofira. Mislim, je li neko smeo da demantuje za sve ovo što sam rekao? Ljudi bre, imamo volku dokumentaciju iz Erste banke kad su dizali taj kredit. Znači, sve dokaze imam, svime raspolažem. Ne možemo da puštamo, mi smo ludi ako puštamo da nas ovako pljačkaju. Čuj sad iz udarca da mu damo 10 milijardi evra za raskid ugovora, majke ti. Pa pošto ne smeš krivičnu prijavu, evo ti drugi način kako da raskineš taj ugovor. Da ništa bre nikome ne plaćaš. Pa je skupština grada što ne donese da je besplatan gradski prevoz. Pa ja sam to čiko vas pred izbore. Da li ima bilo ko, pazite, opozicija hoće da uzme grad Beograd, pa zamislite da je izašla sa idejom da bude besplatan gradski prevoz. Pa ne sme niko da izađe, čoveče. Nije niko, zato što svi imaju tal. Je li izašao Dragan Đilas? Nije. Izašao Vuk Jeremić? Pa nije. Je li izašao Boško Obradović? Pa nije. Milica Zavetnica? Pa svima je draža koverta od Bus Plusa. Tad sam rekao, Vučić, pazite, evo, Goran Vesić, koji je najodvratniji, najinomrženiji lik u Beogradu, da je on izašao sa besplatnim gradskim prevozom, dobio bi izbore. Šapić, koji je karijerista, da za godinu dana ima, kako su rekli, nove gradske izbore, pa sada da, besplatan gradski prevoz od Uo bi uzao bi 70% u Beogradu. Ali ne može, on bi se možda odrekao svog tala. Ali kako da se odreknu drugi? Pa tad sam rekao da Vučić sad hoće da bude besplatan gradski prevoz, mora prvo da isplati sve ostale u talu, da im da 150 miliona evra, znači i onda može da bude gradski prevoz. E to sad radi upravo s ovim raskidom ugovora, znači isplaćuje ostale talove, pa sad možda i uvede do izbora, na 3 meseca pred izbore do izbora da važi besplatan gradski prevoz. Ljudi, mislim, šta mi dobijamo? Šta su oni sad to kao smislili? Pazite, isplatit ćete 10 milijardi penala Apexu, je li tako? On će se očistiti, nema više 400 zaposlenih, boli ih uvo. Ostaće par inženjera, neka 3 softveraša, 10 zaposlenih. On će i dalje da nastavi da radi taj posao. Pazite, njegova oprema.
njegov softver. On jedini radi procesing. Oni rade procesing za dopune mobilnih telefona. Znači oni će dalje biti u ugovoru. Sa GSP-om rade procesing, fakturišu sve popravke, isključim ja na dugme u sedištu firme, neki validator, ja pokvarem, mora inženjer da popravi, naplatim i fakturišem 300 evra. Samo je klik dugmeta u pitanju. I oni će dođu do svog tala regularno, samo sada drugačije. Isti taj procenat, znači M će da uzu iz udarca 10 milijardi, plus će da naplate narednih 13 godina iste pare koje zarade. Sa manjim troškovima. Čekajte ljudi, mi smo ludi, mislite, ako to pustimo, to ne može da vam prođe, ja vam garantujem, za to ćete svi ići na robiju. To budite sigurni. Glavom garantujem. Znači, pošteno. Da vidim gde su drugi da se izjasne po tom pitanju. Svi bre, draži im je tal. Koliko pokradoš? Sjetite se samo kad je Goran Vesić i Ana Brnabić iz 2019. godine. Kad su rekli da će tražiti da poslodavci u gradu Beogradu plaćaju novac. Direktno. Znači, umjesto zaposlenima, direktno za Bus Plus, za prevoz. I šta se desilo? To naravno ne odgovara Savi Terzić i Nešu Romigu, ne može da se sklanja lova, jer jedini oni imaju uvid koliko je kroz taj procesing, koliko je uplaćeno. I oni odlaze, posećuju, znači, Apex, idu u sedište firme i posto ga nikad to nisu pomenuli. Ušli u tal, pa ljudi bre, koliko talova bre više iz tog Bus Plusa? Dragan Đilas, Aleksandar Šapić, Boris Tadić, Siniša Mali, ovaj Vesić i Radojičić, Aleksandar Vučić, Andrej Vučić, Ana Brnabić, aman bre više, koliko bre opljačkaste taj Bus Plus bre. Koliko bre pokradoše, Boga oca pokradoše, kradu na Boga ne misle. I sad se pravi nova kompozicija, znači čistimo Apex, mnogo je narod ogorče, neće više šatru privatna firma da bude, sad će to sve grad kao da uzme i pravimo novi preraspodelu kolača. Ma nemojte, molim vas. Pa ja sam to objašnjavao u svojoj emisiji 22. jun 2022. godine. Znači ove godine, juna meseca, emisija se zove Pozadina sukoba Dijane Hrkalović i Nebojša Stefanović. Otkud Nebojša Stefanović sa advokatom Bus Plusa na saslušanju u tužilaštvu? Znači Goran Pejić zvani Čeki, koji je advokat Save Terzića, advokat Globaltel, advokat Bus Plusa, pojavljuje se zajedno s Nebojšom Stefanovićem. Ista ta ekipa inače, znači Vlada Gajić, Sead Spahović, Rade Terzić, oni su jedna ista ekipa, zastupala je Dijanu Hrkalović pre nego što je Vladimir Đukanović preuzeo. Pa čekajte ljudi, koga vi zajebate? Pa znači, to je bila raspodela tala, znači, jel te, ovaj, treba da uđe Šapić da izađu Kokeza i Stefanović. Rate, ali vama svima dobro, znači, ima za vas i te kako pretiče. Čovječe, narod skapava bre od gladi. I sad tako fino sve to vi očistite i šta ćete da radite? Pa da maltretirate Beograđane. Sjetite se pre frke prošle godine. Kad je Sava Terzić gostovao na medijima, inače taj novi ugovor, pazite, novi ugovor, kriminal, istekao je ugovor 2020. godine. Po starom ugovoru, onog trenutka kad je istekao, sva oprema treba da pređe u vlasništvo grada Beograda. Radojičić i Vesić ne žele da uzmu opremu, nego protivzakonito produžavaju ugovor da traje još dve godine, pa se zaključuje novi na 13 godina. I sad ćemo kao plaćamo penale za nešto što je pre dve godine po starom ugovoru koji je takođe kriminal trebalo bude vlasništvo grada. Pa ljudi bre, čemu se ovde radi? I imate pred zaključenje novog ugovora. Ko je gurao tu priču i ko je najviše peglao i odobravao Bus Plus i zaključenje novog ugovora? Opozicioni mediji. Pa Sava Terzić. Pazite, Sava Terzić nije išao na RTS, nije išao na Happy, nije išao na Pink, a on zajedno sa Željkom Mitrovićem suvlasnik Globaltela. Nego je gostovao na N1, na Novo S, na Newsmaxu. I tu je branio i pravdao Bus Plus i oni su naravno kao novinari učestvovali i jel te hvalili Bus Plus i novi ugovor na 13 godina. Pa valjda majko mu vi kao opozicioni mediji treba da malo to kritički preispitate. Pa da li je opozicija se bavila što gradska vlast neposredno pred izbore zaključuje novi ugovor na 13 godina? Pa nije. Koji je to apsurd? I šta je pričao tada Sava Terzić? Šta je bila najveća frka što je smetala Beograđanima? Oni naplate 9 milijardi godišnje. I ostane im 3 milijarde koliko ne uspevaju da naplate od ljudi koji se voze, a ne plaćaju kartu. Znači, sada bi naplatili i te 3 milijarde od mučenika koji ne plaćaju, ne zato što su bezobrazni i bahati. Znate, imaju mnogo para, pa ono kao zezaju se, nećemo da... Sad ću se vozim prevozom, neću da platim. Nego bre, ljudi nemaju odakle da plate. Gladni ljudi ne mogu da prežive. Zato ne plaćaju gradski prevoz. Taj koji ima para, pa taj se ne vozi gradskim prevozom, taj kola vozi. Znači, nemaju ljudi da plate, zato ne plaćaju. Sad i tu crkavicu hoćete da opljačkate, pa ste, šta ste sve radili? Te ste uveli da vas
privatna firma može da legitimiše, što je apsurd, ne može da vas legitimiše po zakonu. Pa ste gurali komunalnu policiju da maltretira građane. I naravno da je bio bes i otpor i tog beograđani neće da prihvate. I onda ste sad fino smislili zbog tolkog animoziteta da sad sve opeglate, da Apex može da uništi svu poslovnu dokumentaciju i da pokrije kriminal i da uvedete, jel te, ovaj, to je država, to je grad Beograd, sa država ima pravo, bre, diraš u državne interese, sad ona može da te goni i da te kinji, da te bije, da te tera da plaćaš, da te hapsi, ako ne plaćaš, da te procesuira. Ma nemojte. A pritom, sve već plaćeno, taj prevoz treba da bude besplatan. Ono što sam malo pre rekao da se donese, pa ja sam to izračunao i pokazivo na emisijama. Jun-jul 2021. na kanalu Slavija Info i upravo pomenuta emisija pozadina sukoba Dijane Hrkalović i Nebojše Stefanovića iz juna ove godine na mom kanalu. Tad sam izvukao matematiku koliko oni nas opljačkaju kroz sistem gradskog prevoza. Pazite, znači kada je uveden Bus Plus? Razlog za uvođenje Bus Plusa je bio da se smanje dotacije grada Beograda. I te dotacije su iznosile milijardu dinara. To je znači, od 2010. do 2012. bilo tako. Znači, grad dotira i oni, jel te, uvode. I 2012. Bus Plus, kad je znači, zaživio, naplaćivao 4 milijarde godišnje kroz karte. Znači, imate milijardu do dve dotacije, koliko fali, 4 milijarde. Znači, to je to. 2014. kad naprednjaci preuzimaju grad Beograd i tad oni napadaju i vode kampanju znači protiv Bus Plusa, tad su dotacije skočile na 7 milijardi. Na 7 milijardi. Pazite, 7 milijardi. Ako imate, znači da je pre dve godine, pre toga bilo dovoljno, jel te, 4 milijarde naplate, milijarda dve fale, znači sad ovih 7 milijarde se uklapa. Ne, i dalje fali milijarda do dve. Pa kako bre majko? A onda pre dve godine dotacije iz grada Beograda su 15 milijardi. Mislite da je to kraj? Ne. Prošle godine grad Beograd je dotirao 30 milijardi dinara gradskom saobraćajnom preduzeću. E sad pazite, 30 milijardi dinara plus 9 milijardi od naplate. To je 39 milijardi. I GSP, pored svega toga, završi sa 3,5 milijardi u minusu. Znači, trošak GSP za prošlu godinu 42,5 milijardi. Ljudi bre, znate vi, oni su ukrali 250 miliona evra kroz GSP. Toliko su napumpani troškovi, jer gradski prevoz mora da funkcioniše onoliko koliko naplati. Znači, ako je to 9 milijardi plus 3 što se ne naplaćuje, evo, to je 12 milijardi. Sa 12 milijardi dinara gradski prevoz funkcioniše besprekorno. Evo da damo i 15, to je duplo manje nego što se sad daje iz budžeta. Kakav je onda problem da bude besplatan gradski prevoz? Mi to već plaćamo, plaćamo kroz budžet, vi to dotirate. Što onda od nas naplaćujete gradski prevoz i dalje? O čemu se tu radi? Šta znate koliko ste vi, znači, para pokrali iz GSP? Samo iz jednog GSP. Inače, u ovu cifru ne ulaze ono što se ukrade kroz procesing. Jer firma Apex, koja će i dalje raditi procesing, dopuna za Bus Plus, ona jedina ima uvid. To ne može da ima ni poreska, ne može niko da ima. I onda, ja sam to objašnjavao, ako je za zaposlene 3200 dinara, za penzionere 320 dinara, samo skinu nulu, vi ste platili za zaposlenog, oni knjiže kao penzioner. I onda sklanjaju. To su onda neke amplitude, jer imate mesec kad naplate 450 miliona dinara, imate mesec kad naplate 900 miliona dinara, recimo, karata. Kad se vidi iz izveštaja koji su oni podnosili, recimo, 16. godine, 2016. Ta razlika je upravo deo koji se sklanja i to je tal koji ide političari. Znači, obaška na ovi 42,5 milijarde je to ono što oni pokradu. Sad zamislite iz jednog GSP koliko se ukrade i koliko se pokrade. A to je inače glavna tema za grad Beograd. To je žila kucavica gradskih saobraćaja, jedna od top 3 gradske teme. Znači, nema dalje. Infostan i GSP, to su vam dve osnovne teme za grad Beograd. Znači, iz tog GSP, kad oni toliko pokradu, a kakav mi to prevoz imamo? Znači, imamo istu cenu kao u Beču, ali nemamo isti kvalitet kao u Beču. A nemamo ni blizu isti standard kao u Beču. A Beč ima pride i metro. I kod njih nema gužve u prevozu, funkcioniše savršeno gradski prevoz. A kod nas kakvi su autobusi koji nas voze? Oni su propastili GSP. Znači, mi imamo haos u GSP-u. Vozač, jedan vozač, znači ima 8 sati dnevno radno vreme i samo jedan dan slobodno nedeljno. Nekada je bilo 6 časova i 40 minuta dnevno da rade i 2 dana nedeljno slobodno. Znači, sada u nedostatku vozača podigli su im
septembar, mislim da je bio mesec kad je novi ugovor zaključen sa tri sindikata. Znači, 8 časova dnevno voze, 6 dana nedeljno rade. Znate li koji je to bezbedonosni rizik? Nisi ista koncentracija, nisu isti refleksi u 4. satu vožnje i u 8. satu vožnje. To je najstresnija moguća vožnja, gradska vožnja autobusa. To ubija i fizički i psihički, invaliditet i sve. Imaju stalno 300 ljudi na bolovanju, 300 vozača. Svaki dan fali bar 200 vozača. Realizacija polazaka, inače najviše zbog vozača, zbog nedostatka vozača, nikad ne prelazi 75% planiranih polazaka. I oni šteluju te rezultate i lažno prikazuju veći broj. Mislim, svi koji koriste gradski prevoz, ja ga koristim, jako dobro znaju kako je kad se čeka i koliko su puni autobusi. Znači, neće ljudi da rade, bre, upropaštavaju ih zdravstveno za tako smešne pare. Znači, nekada je u GSP-u nosilac posla bili su vozači i tehnička služba, a sada je menadžment. Pazite, rukovodstvo, firme, ništa bez direktora. Oni su, znači, zaslužni, ili tako? I zaravno imaju veće koeficijente odnosu na vozače. Pa ko je lud da radi da vozi 8 sati dnevno glava u torbi, čovječe, i upropasti svoje zdravlje? I pride, ko zna, možda ubije nekoga, jer je to vrlo nezgodna vožnja, ti sediš 8 sati, 6 sati dnevno za koliko? 70.000. Pa to neće niko da radi. I šta oni rade? Dovode migrante, pa majke ti. A pre toga da vam kažem, inače, koliko je to bezbedonosni rizik? Svaki tender, druga zdravstvena ustanova koja je nadležna, znači, za proveru zdravstvenog stanja vozača. Jer kad lekari vide o čemu se radi, neće niko, bre, da garantuje svojim potpisom da ljudi mogu da rade zdravstveno 8 sati dnevno sa toliko malo odmora taj posao. Pa ima i u GSP-u, inače, ima i služba, znači, psihijatrijska, odnosno psiholozi koji vrše proveru i testiranje zaposlenih. I oni su pisali isto menadžmentu, odnosno rukovodstvu GSP-a. I upravo ukazivali, znači, na taj problem koji vozači imaju, da je preveliko radno vreme i premali odmor. Niko ne pita, jel te njih za mišljenje. Čekajte, a šta, evo, savijte se sad u ulogu svih nas. Ajde, eto, njihovo zdravlje. Katastrofa, ali to pogađa, jel te njih i njihove porodice, pa nas baš briga. Tako smo mi bez empatije. Ali ljudi, bre, shvatate vi da svi mi koji se vozimo gradskom prevozom, nama, bre, glava u torbi. Jer nas voze ljudi koji su premoreni, koji ne mogu da odreaguju sa refleksima tako, popušta im pažnje. Ej, da ne vozite se gradskim prevozom, pa ljudi, učesnici ste u saobraćaju kao pešaci i kao vozači. To je ozbiljan problem kad tako preforsirani ljudi voze. Znači, to je bezbedonosni rizik za sve u Beogradu. I kakva nam je poruka koju nam vlast šalje? Ko vas jebe, da izvinete na izrazu. Ako nećete da radite za 500 evra, mi ćemo dovedemo migrante da rade. Sad su najavili, vidim, 100 migranata će da zaposle. I to ih uvode u sistem javnog prevoza preko privatnika. Najpre kod privatnika, sledeća je etapa da će biti i u GSP-u migranti vozači. Znači, Srbine, nećeš da radi za 600 evra taj posao koje luda ga radi, svi pobegoše vozači preko. Zato inače i angažuju penzionere da voze, pa imamo incidente kad lice 70 godina jel te upravljalo autobusom, ne može da odreaguje čoveče. Zato što nema ko da nas vozi. A šta ćemo sad kad nam dođu migranti, prvo sumnjivo kakvi su vozači, ne poznaju grad, treće, bre, ljudi, teroristi, bezbedonosan problem, pa šta rade po zapadnoj Evropi, sedne u kamion i zakuca se u pešačku zonu. Idealno sad da vozi, jel te, autobus GSP. Pa jesmo mi, bre, nenormalni ako mi to ćutimo i puštamo. Znači, ako mi to ćutimo i puštamo, pazite, upropastiše taj GSP, više nemaju ni sobstveni, jel te, remontni servis. Nekada su, znači, sve oni sami remontovali i radili, a sad, kad skine točak naš mehaničar u GSP-u, mora zove Kineza, dođe zameni jastuk novom kineskom, recimo, autobusu. I to naplati 300 evra, ranije je bio trošak nula. Znači, sve outsourcing, pa one klime kad ne rade, zašto, pa na tenderu dobila neka firma. Pokradoše, izlače pare, upropastiše. I tužioci ćute. Ali meni je jasno što tužioci ćute. Oni su za kriminal i za robiju prvi. Sve jedan. Mene čudi kad građani ćute. Što mi ćutimo i što mi to tolerišemo i što dozvoljavamo da nam sve to radi. Znači, onda je problem u nama. Inače, u ovom sad što sam ispričao o Bus Plusu, pa ja nisam ni zagrebao sav kriminal i sve razmere kriminala koji je povezan sa tim sistemom. Ko je pratio moja ranija izlaganja, znači, on dobro zna, znači, da sam ja još od Skupštine, ima jedno 6-7 godina tome, znači, krenuo da iznosim prisluškivane razgovore iz Balkanskog ratnika, narkoklana Darka Šarića.
I govorio da su dopuna mobilnih telefona, znači koji rade Lanus i koji rade Sava Terzić i Nenad Kovač i Bus Plus sistem. Pogodni za pranje novca od narkotika, zato što se radi o velikim količinama keša koji prolaze kroz interni sistem procesinga i lako im se gubi trag. Znači, oni, Sava Terzić i Nenad Kovač, su direktno razgovarali sa Zoranom Ćopićem, Ćopom, pravosnažno osuđenim i u Srbiji i u Bosni i Hercegovini, koji je bio glavni perač narkoklana i osuđen, znači, ponavljam, i upravo su pričali oko tih dopuna i oko plaćanja, znači, dopuna za mobilne telefone i o tim sistemima. Ljudi su slušali, ja sam puštao te razgovore mnogo puta na raznim mojim gostovanjima. Znači, Bus Plus je korišćen i za pranje novca od droge. Pa sam govorio i svojevremeno, znači, upravo leta 21. na pet vezanih emisija, ja mislim da je ova bila jedna iz juna, jedna od 9. jula, ova prva 18. juna, ako se ne varam. Znači, kako je pogodan taj sistem za pranje novca? Znači, sad zamislite firmu, Apex, Lanus, Kenta Card, kako god hoćete, koji hoćete da isturite iz tog konzorcijuma, koji ima ugovor na 13 godina sa državom, pazite, sa Bus Plusom. I ima garantovane, znači, promet, jer sav promet za GSP prolazi kroz njih. Znači, 9 milijardi godišnje puta 13 godina, plus čistu zaradu 10 milijardi, prolazi sve provere i bonitete. I šta ima problem da prebacuju pare? Znači, da uplate na neki račun u Meksiku, u Kolumbiju, u Ekvadoru, svaku proveru i kontrolu odakle pare, pa rade sa državom, imaju dugogodišnje ugovore, to je sigurica. I oni su idealni za narkokartele, za prebacivanje para, za pranje para. Znači, i rade ljudi već sa Darkom Šarićem, Sava Terzić i Nenad Kovač, samo što njih nikad niko nije zvao iz tužilaštva da ih sasluša. Znači, glavni perači para, ali oni nesmetano nastavljaju da deluju i da obavljaju u svakome sistemu. Da ne govorimo, znači, pošto su povezani sa ogromnom pljačkom u Telekomu i ogromnim kriminalom, inače i Telekom je pravo nova za Darka Šarića, to sam objašnjavao i preko Future i na druge načine. Koliko su oni donirali para? Znači, na poslaničko pitanje mi nikad nisu odgovorili. Koliko je Telekom donirao para sistemu Bus Plus? A preko 100 miliona evra je Telekom donirao. Što znači direktno kroz reklamu, što kroz besplatan internet, što kroz VoIP. Znači, taj trošak izađe preko 100 miliona evra, koliko je Telekom donirao Bus Plusu. Pa znate vi koliko je para ukradeno kroz Bus Plus? I koje su razmere te pljačke? Pa, ozbiljna robija. Kad se Bus Plus otpakuje, pa otpakovali ste ogromne afere koje idu. Znači, i do Telekoma, i do pranja novca od narkotika i popadaće stotine imena. Ja glavom garantujem, znači, da će svi oni biti osuđeni. Znači, kad se ja budem pitao, kad ja budem mogao da rukovodim pravosuđem, to će se desiti. E sad ima još jedan aktuelan medijski slučaj koji je direktno povezan sa ovim ljudima o kojima ja pričam, znači i sa ovom temom o kojem govorim. Deluje jako neobično, znate, i javnost možda neće reagovati, iako sam siguran da ste svi čuli za taj slučaj. Znači, možda je to i glavna medijska tema, znači sukob između Bake Praseta i Željka Mitrovića. Odnosno, dečko se zove Bogdan Ilić, ali ja smo je Baka Prasa. I sad, na prvu, svako bi rekao, onako više to posmatraju kao neku zabavu ili se odnose sa animozitetom prema Mitroviću i ne ulaze dublje u suštinu tog spora. Znači, zašto ja odlučujem da pričam o ovome? Zato što sam prepoznao obrazac i šta je suština ovoga problema. Znači, posađali su se oko, jel te, novca, odnosno Bogdan Ilić ili ti Baka Prasa je tražio od Željka Mitrovića da mu isplati ono što mu duguje. I kako je reagovao Željko Mitrović? Kaže, on je zvao da proveri. Ma je, mi smo ti isplatili 50% od ugovora, ti si samo 25% odradio i to ti je dosta, ne treba ti. Čekaj. Znači, Željko Mitrović procenjuje koliko je dovoljno nekome da isplati. Pa da je tako zaista, pazite, to je ta škrtica koja plaća svoje radnike bre u robi, u bonovi. Bedno ih plaća. Koja ima kamere i u WC-u u Pinku. I nadzire zaposlene. Znači, koji dužan, ne državi za porez, dužan svim mogućim, znači, ljudima sa kojima je sarađivo. Znači, taj kao, eto, častio Baku Praseta sa 25%. Pa da li ste vi ljudi normalni? Da je to tačno to što Željko Mitrović kaže, pa on bi tužio Baku Praseta da mu vrati ono što nije ispunio iz ugovora. Znači, on automatski se vidi da laže. Znači, čovjek je samo tražio, dajte vi meni isplatite da vidimo papire. Koliko ste vi zaista prodali kartice? Što to neće Željko Mitrović da uradi?
Pa tako posluje Željko Mitrović, znate. Kad dođe neko da se reklamira, sad imate neki proizvod, keks, vodu, bilo šta, i hoćete da se reklamirate na Pinku. Šta radi čovjek? Čovjek prodaje vazduh, je li tako? Jedna sekunda, 200 evra. Znači, spot od 20 sekundi uzme vam 4000, minimum. Je li tako? Ide i do 300 evra, uzme vam i 6000, zavisi prime time kad je. Za jedan običan spot, šta je to, prodavanje vazduha, on možda prodaje koliko će sekundi. I sad vi nemate da platite, jel te, 2 miliona za neku reklamnu kampanju. Na Pinku on kaže, nikakav problem. Evo ovako, koliko ti sad prodaješ, evo, pričali smo o vodi malo pre, koliko prodaješ voda? Pa prodajem 10 miliona mesečno. Novac, recimo, u iznosu 10 miliona dinara, evra, sve jedno. E, kaže Željko, okej, okay, ajmo ovako, sve preko toga, posto krene reklama, sve znači što prodaš preko toga, delimo pola pola. I tako se pogodi sa Mitrovićem, kad nema para da plati reklamu. Ali pre toga mora da donese sve poslovne podatke, da Željko Mitrović zaista utvrdi koliko se prodaje voda, da bi znao koliki je njegov deo posle. Znači, to isto traži Bogdan Ilić. E, ono što je meni zanimljivo i gde je veza sa Bus Plusom je razlog zbog koga su se oni posvađali. Odnosno, više bi trebao i sam Bogdan Ilić ili ti baka prase da priča o tome. Znači, prvo da vidimo koliki je to novčani iznos. Ljudi misle, s obzirom kakvu je mašineriju pokrenuo Željko Mitrović, ljudi misle da je to milioni. Znate li koliko košta dokumentarac taj koji je on uradio o baki prasetu? Znači, sad evo dođe Milica Zavetica i da hoće, eto, jedan takav termin udarni na Pinku, da se napravi emisija o njoj i da dođu neki ljudi da lepo i pohvalno pričaju, pa to bez 200.000 evra ne bi je pustio Željko Mitrović. Znači, kad je toliko uložio samo u jedan film o baki prasetu, vjerojatno ljudi misle da se radi o velikoj cifri. Kad bismo mi saznali zaista kolika je to cifra, ne bi mogli da verujemo. Nego se radi o jednom bahatom moćniku, silniku, koji hoće da pokaže za primjer kako prolaze svi koji se drznu. A znate šta je specifično? Znači, ovaj dečko je mlad, onako pod gasom, pa je se zaleteo i krenuo na Željka Mitrovića. Znate vi koliko ljudi ima kojima Željko Mitrović dužan? Mnogo. Znači, da li su zaposleni, da li su voditelji, da li su pevači, bilo ko je sarađivao sa njim. I ne smeju da traže svoje pare. Ne smeju, čovječe, ali ne mogu ovde, kako mogu da se naplate Željka Mitrovića. E, Bogdan Ilić je pokazna vežba, ali on ima sreću što ima 2 miliona pratilaca na YouTube. To mu jedino čuva glavu. Znači, on je se kao klinac zaleteo na Željka Mitrovića. Inače, niko ozbiljni ne radi to. Znači, mnogima je on dužan. I ne mogu da naplate. I sad ovo što se njemu dešava, ja tačno vidim šemu i tačno znam šta je. Znači, mi određujemo koliko ti vrediš, koliko mi mislimo da treba da dobiješ. Ako nećeš, baš mi briga, zgazit ću te. E, to sad pokušavaju njemu da urade. Zato ja i sad ovde se i oglašavam. Znači, oni su imali sporazum. Znači, firma Global Tel u vlasništvu Željka Mitrovića 55% i Save Terzića koji upravlja Bus Plusom 45%. Sava Terzić, direktor firme. Imali su mobilnu aplikaciju Global Tel. Ja sam o Globatelu pričao još u Skupštini 2017. godine, oktobar mesec. I isključe sam kad sam pomenuo špijunsku aplikaciju Globatel koja služi za prisluškivanje i koliko postoji prislušnih centara, isključiše mi mikrofon, oduzeše mi reč i udaljiše mi iz Skupštine na 21 dan. Nisam mogao da prisustvujem sednicama. Mogu, izvolite. Na moja pitanja ne sme niko da odgovori, ali Bože moj, ja moram da ih postavim. Prvo pitanje za Aleksandra Vučića, koordinatora službi bezbednosti, direktora BIA Bratislava Gašića i načelnika VBA. Da li naše službe rade bezbedonosne procene i kako rade te bezbedonosne procene? Ovde nije samo vezano za moje prethodno pitanje za bezbedonosnu procenu Ane Brnabić, već me zanima kako su bezbedonosnu procenu prošli Nenad Kovač zvani Neša Roming i Sava Terzić. Lica koja sarađuju sa najvišim državnim organima u poslovima recimo e-inspektora sa svim inspekcijskim upravama, sa Ministarstvom za državnu upravu i lokalnu samoupravu, sarađuju sa vojskom, sa policijom, sa službama bezbednosti, jer se njihovi softveri koriste u svim državnim organima, mislim i u Narodnoj skupštini. 2001. godine Sava Terzić kao direktor preduzeća Certus, ta firma nije mogla da dobije posao, uvođenje elektronskih brava u centralni zatvor zato što nije prošao bezbedonosnu proveru, jer je osuđen da je 1994. godine krao šofer šajbu. A sada taj čovek može da sarađuje sa najvišim državnim organima, gde treba najveći stepen bezbedonosne procene, a od 2006. 7. godine do danas oni Nenad Kovač su glavni perači para za sve narkokartele u Srbiji. Imate ih na snimcima Balkanskog ratnika, koje su te iste službe bezbednosti snimile na zakonit način u zakonitom postupu. Ali oni sarađuju i sa najvišim državnim organima, pa me zanima kako.
Drugo pitanje za ministra privrede i direktora APR-a. Objasnite mi kako je po zakonu moguće da jedna firma bude DOO vlasnik sebe same. Naime, od 2014. do danas Lanus, privredno društvo DOO, je 66% vlasništvo samo sebe. To je nemoguće po zakonu. Zakon propisuje da manji deo možete biti vlasnik i to u kratkom vremenskom periodu ili taj deo se briše. Da li se kriju pravi vlasnici Lanusa? Jer iza tih 66% iza povezanih lica koje vode do Holandije, da li se kriju Nenad Kovač, naravno on je pravi vlasnik Lanusa, ali i neki političari, Goran Vesić, Siniša Mali, Nikola Petrović, kum Nenada Kovača i ko još. A ovo pitanje postavljam inspirisan medijskim navodima da se sprema nekako hapšenje Draganu Đilasu. Pa sam teo da kažem da Dragan Đilas sigurno ne mora se brine da će biti uhapšen, jer mu je jedan čovjek garancija, Nenad Kovač. Nenad Kovač je bio njegov poslovni partner i do 2014. su zajedno radili, upravo preko tog Lanusa. Ali od 2014. ulaze u taj posao Siniša Mali, Goran Vesić, od ranije naravno i Nikola Petrović i od ranije Aleksandar Vučić. Kolega Nogo, ja još uvek ne razumem vaše pitanje. Ili... Tako da je moje pitanje, znači ako bi se hapsio Dragan Đilas, morao bi Vučić da uhapsi samog sebe. Treće pitanje za ista lica Kneževića i direktora APR-a. Kako je moguće da se izbriše jedno privatno društvo, privredno društvo Certus i to dan posle mog pominjanja tog privrednog društva ovde u Skupštini kada je se glasalo za Anu Brnabić, kad sam nju pitao za vezu sa tim privrednim društvom, da se na telefonski poziv izbriše privredno društvo iako su u toku postupci i pred privrednim sudom i pred upravnim sudom vezano za to privredno društvo. Postoji krivična prijava protiv registratora Maglova za njegove brojne nezakonite radnje, on čovjek na telefonski poziv unosi i briše podatke iz APR-a, pa da mi se objasni kako je to moguće. Kad smo već kod Save Terzića, pitanje za nadležne službe bezbednosti vezano za dozvole i provere, a takođe i za tužilaštva. Naime, Sava Terzić je suvlasnik preduzeća Globatel i zakonski zastupnik, ima 45% vlasništva. 55% vlasništva pripada Pink Internacionalu. Da li je Globatel aplikacija za špioniranje? Malo im je jedan špijunski centar koji imaju Nenad Kovač i Nikola Petrović u Žarkovu gde su ga prebacili iz Oblakovske ulice. Zato što ne postavljate pitanje. Ne, niste postavili pitanje, vi ste dali komentar. Reč ima narodni poslanik Aleksandar. Gospodine Nogo, izričem vam opomenu. Imate još jednu opomenu. Molim vas, kolega Nogo, dozvolite da sednica nastavi svojim tokom. Gospodine Nogo, oduzeta vam je i reč kao treća opomena, posle toga znate šta sleduje. Isključujem vas iz daljeg rada sednice i određujem pauzu u trajanju od 3 minuta. Tako sam prošao kad sam 2017. pričao. Niko nije ni znao šta je Globatel. Tek su počinjeni da rade, praktično su bez licencu veli novog mobilnog operatera u Srbiju. Oni su imali ugovor sa Bakom Prasetom. I on je reklamirao njihove kartice i bila je ona kartica, znači, za prepaid Shimes. I sad, procenat je trebao dobio od prodati kartica. I momak došao i traži svoje pare. I kaže, dajte mi da vidim koliko ste zaista prodali kartica. Oni neće to da mu daju, nego ono, ko te jebe, mi smo ti dali koliko mislimo da treba. I on je tu čovek u pravu. Čovek traži svoje pare. Zato što se drzao da traži svoje pare, ovaj krenuo da koristi nacionalnu frekvenciju da ga satre. Tako? Znači, pun gas i pokrenuo je čitav pravosudni mehanizam. Ali šta je zanimljivo? Znači, niko ne pominje čoveče. Znači, o kojoj se firmi radi? O Globaltelu i niko ne pominje Savu Terzića. Znači, Mitrović svesno na sebe navlači sad taj udar i svu tu medijsku pažnju, jer je opasno da se pomene Sava Terzić. Jer sad, u trenutku, kad rade ovu prevaru sa Bus Plusom, kad trebaju dodatno, znači, da opljačkaju iz udarca ogromnu količinu novca, nikako ne odgovara da se medijski pažnje usmeri na Savu Terzića. Jer bi to pokvarilo posao. I zato se svi trude da sakriju Savu Terzića.
Zato se Željko Mitrović tu istura u prvi plan. I mi se sad bavimo da li on nas nokosi, šta je ko kome rekao i kakve su to gluposti. Ne, ne, ne. Ovde je suština. Ozbiljan kriminal. Znači, kad tražite svoje i kad pokušate da naplatite svoje pare, vi to u Srbiji ne možete da uradite. Znači, vi nadrljate u Srbiji. To vam je isti slučaj. Pazite, ovo je sad medijski eksponirano da se vidi. Isto vam je tako, da li ste pojedinac, nemate šanse. Da li ste kolektiv, nemate šanse. Pa setite se troška obrade kredita. Znači, Vrhovni kasacioni sud je zauzeo stav, koji je zakonit stav, da banka nema pravo na trošak obrade kredita. Znači, banka ima pravo na glavnicu i na kamatu. Sve ostalo što vam banka naplaćuje, to je protivzakonito. Jer kad bi se sagledalo, znači, zašto to banka ne naplaćuje kroz kamatu? Zato što bi onda kamata bila 20%, niko ne bi uzimao kredit. Ali oni kažu, evo, kamata ti je 4%, ali imaš Euribor, pa imaš valutnu klauzulu, pa imaš trošak obrade, pa imaš trošak osiguranja, pa imaš ovo, pa imaš ono i na kraju kroz ostale troškove vam praktično uzmu kao da vam je kamata 20%. E onda, pošto to rade protivzakonito, Vrhovni kasacioni sud je zauzeo ispravan stav da je to ništa. I krenuli su ljudi da tuže banke. Šta su banke uradile? Pa, brate, natarale Vrhovni kasacioni sud da promeni tu odluku. Ista situacija je bila sa isplatom za minimalac toplog obroka i regresa. Znači, zaposleni u zdravstvu dobili, zaposleni u prosveti nisu dobili. Jer po zakonu Vrhovni kasacioni sud je zauzeo stav da ne može biti topli obrok i regres uključeni u minimalnu zaradu. Ali onda su promenili taj stav. Pa čekajte, ljudi, znači država izvršila pritisak. E tako vam je to. Kad moćniku nekom moćite da nešto naplatite, pa nema šanse. Nemate šanse. Znači, satru vas bre kroz pravosuđe, ljudi. Satru vas medijski i satru vas kroz pravosuđe. Znači, da je običan čovjek, a ne Bogdan Ilić, ili ti baka prase, on ne bi imao gdje da se obrati. Ne bi nijedan medij ga saslušao. Evo, zamislite da vam duguje pare Aleksandar Vučić. Znate vi koliko ljudi ima pa kojima duguje para Aleksandar Vučić? Mnogo. Kome da tužite, bre, Aleksandar Vučić? Koji će mediji da objavi da vam je Aleksandar Vučić dužan pare? Pa evo, setite se kad ga je tužio Saša Mirković kako je prošao. Je li negde to bilo u medijima? Nije. Vaspitno je smešten u pritvor i onda se opametio, jel te, naučio lekciju i sad hvali Vučić. Znači, kako možete da, kome u Srbiji da se žalite kad vam dužan Vučić? Isto tako i sa Mitrovićem. Znači, jedan bahati moćnik koji misli da može da radi kako hoće. I ovaj dečko ima svoj YouTube kanal i krenuo preko YouTube kanala da ga proziva. I ovaj sueta ga pukla i sad je krenuo pun gaz da ga zgazi. Znači, mali ima sreće samo što ima te pratioce. Znate. I onda vidim kako ide dalje ta šema, znate. Inače, zanimljiv je taj Globatel, to moram da vam pomenem. Znači, pored toga što je ta špijunska aplikacija, Globatel je jako zanimljiv. Sjetite se da su i kartice Globatela nađene u pritvoru kod Velje i Mareta. Marko Miljković i Velja Nevolja su koristili, kad su imali telefon u pritvoru kod Marka Miljkovića, su nađene kartice upravo Globaltela. Pa se setite iskaza Marka Miljkovića u tužilaštvu koji nikad nije objavljen, nego ga je Slobodan Georgijer i Newsmax samo 4 reda od 7 strana objavili. Znači, čak jedan mali pasus nije ni petina strane. Pa upravo se tu pominje da su sedeli Miljković i Belivuk sa Željkom Mitrovićem. Nijedan medij to nije eksploatisao. Da li ikad iko pitao Željka Mitrovića što si sedeo sa Belivukom i Miljkovićem? Ne. Svi su prešli preko toga. Onda opet kartice, jel te, pronađene kod njega. Aha. A šta ono radi Sava Terzić? Sava Terzić i Neša Roming peru pare za Šarića i za narko kartele. Aha. A Šarić povezan sa Belivukom i njegovim klanom. Sad se to otkriva. Jeste, jeste. A gde je Nenad Kovač? Upravi košarkaškog kluba Partizan. Sa Ostojom Jailovićem, jel tako? Pa je Ostoj istorio da radi ove sad kase. Jel te, prikačene na internet nove ove kase. Aha, a Belivuk je bio šta? Zadužen je bio, znači, da kontroliše navijače Partizana i bio na tribini Partizana, pa se i znaju. Vidite kako se to sve uvezuje i kakva je to mafijaška organizacija, znači sve su povezani. Po ovim razgovorima iz Balkanskog ratnika, što sam ja objavljivo i puštao, i onaj Zoran Ćopić, kog sam pominjao, kao je glavni perač para, pa je koristio avione Pinka Željka Mitrovića. Svašta se prevozilo tim avionima, slušali su ljudi, znači, te razgovore koje sam ja objavljivao na internetu. Vrlo je to onako organizovana kriminalna grupa i ja mislim da ni baka prase ne zna u šta je udario, u šta se upetljio. Kolika je moj Željka Mitrovića, mi smo videli, ako se sećate, pre 2015. kada je onaj tužilac iz Mladenovca
pokrenuo, jel te, privremenu meru da se obustavi emitovanje Farme tada i da se zabrani rad Pinka. Zbog, kad je Kristijan Golubović u Farmi rekao da je bio unajmen da ubije koga, ono, Vučića Nikolića, pa je tužilac ga pozvao, pa on rekao, ja sam to, eto, da bi bio zanimljiv zbog programa. Šalio sam se, to nije istina, onda on kaže, ok, uznemirenje javnosti, zabranjuje se emitovanje Farme i treba obustaviti, pokrenuti postupak za obustavljanje rada Pinka. Momentalno smeniše čoveka. Znači, to je ozbiljan njegov uticaj u sistemu, ali zaista koliko je ta moć na tankim nogama, upravo se vidi da jedan baka prasa uspeo ozbiljno da ga uzdrma. Zahvaljujući tom svom YouTube kanalu. Odnosno, kolika je, bre, omraza i koliki je bes prema svima njima. I koliko je svima više muka, bre, od takvih ljudi. Šta onda oni sad rade? Vrše pritisak preko pravosuđa na baku prasita. Molim vas, jedan dan posle onog filma, koji je šupalj totalno, dokumentarac na Pinku, više tužilaštvo nalaže prvom tužilaštvu da ispita navode o poreskoj utaji bake prasita. Hej, brate, ne mogu da verujem. Pazi, Željko Mitrović prvo nekoga prijavlja za porez, a drugo ti radio, bre, s tim bakim prasitom, što radiš sa njima koji te imao porez. Ali tužilaštvo reaguje dan kasnije. Pazite, ko je? Prvo tužilaštvo će sada kao provjerava baku prasita. To je u stvari njemu pritisak i upozorenje, mali, ajde, smiri se, nemoj više da talasaš. Učuti. Jer ćeš imati problema koji ućutiš. Ko je tužilac, javni tužilac prvog osnovnog tužilaštva na čelu njegovom? Ljubivoje Đorđević. Tužilac bez diplome. Koga ja uporno pominjem već 6-7 godina. Znači, pored toga što ima falsifikovanu diplomu, odnosno ne posjeduje diplomu pravnog fakulteta, a tužilac je najvažnijeg osnovnog tužilaštva, on je i kum Nenada Kovača zvanog Neša Roming. Znači, i za interese Neše Rominga i Save Terzića, hapsio ljude, određivao pritvore nezakonito, nameštao, znači, krivične postupke, prikrivao kriminal, omogućavao otimanje patenata i firmi. Ljudi, ja sam o tome masu puta pričao, mislim, učestvovao u naručenim likvidacijama. Znači, ozbiljan kriminalac. Evo, krivična prijava koju sam nedavno podneo. Tu su, znači, imena i Nenada Kovača i Save Terzića i Ljubivoja Đorđevića. Evo, vidite, ovo je inače samo prvi deo krivične prijave, ide i nastavak vrlo brzo. Znači, pogledajte vi debljinu te krivične prijave sa sve materijalnim dokazima unutra. Ja sam je najavljivo u nekim mojim ranijim emisijama. Znači, tu se inače nalazi i CD sa velikom količinom, jel te, audio-video materijala, pored, znači, ovih pisanih dokaza. Znači, jako mi je dobro poznato šta rade ti kriminalci. Ta jedna ozbiljna organizovana kriminalna grupa. I kad im se zamerite, znači, vi ste gotovi. Znači, otimaju firme. Evo, pričali smo o otimanju firme Certus. Pričali smo o otimanju patenta. O montiranim krivičnim postupcima. Sam podnosio i, sam donosio i presudu Narodnog suda pravde. Znači, Ljubivoj Đorđević bre određivao pritvor, znači, da krivično delo nije propisano kao krivično delo u zakonu. Opet za račun svog kuma Nenada Kovača. Dokle seže moć tih ljudi, pazite. Znači, 2018. godina, ja imam parnični postupak, tužio me Nenad Kovač, zvani Neša Roming. On je, znači, mene tužio, jel te? I sad kad nekoga tužite, onda morate da se saslušate. I tužilac i tuženi, jel tako? I tu ja kao tuženi imam pravo da postavljam pitanja. I po zakletvom, davajući svoj iskaz Nenad Kovač, znači, priznaje one stvari za koje je znao u tom trenutku da ja imam dokaze. Da je kum sa Ljubivojem Đorđevićem i da su oni Sava Terzić suvlasnici Lanusa. Zato što je slušao telefonski razgovor koji sam objavio između njega i Zorana Ćopića i Save Terzića i Zorana Ćopića. I sad glupo je to, mislim, da laže. Ali je pod zakletvom slagao da ne poznaje Aleksandra Vučića, da ga nikad nije sreo, da ne poznaje ni Borisa Tadića i Dragana Đilasa. Znači, jedino je priznao da poznaje pokojnog Mikija Rakića. E, kad je on to rekao, ja onda predložim, znači, jednog čoveka za svedoka, upravo na te, znači, njegove navode, i pored toga predlažim da se pogledaju i poslušaju video i audio materijali sastanaka iz Vinskog podruma Aleksandra Vučića, znači, da su svi ti pomenuti ljudi bili na sastanku. E sad, Nenad Kovač, znači, crvenu licu, čim je da završio svoj iskaz, znači, hitro napušta suđenje, nije više mogo da izdrži ni sekund da bude prisutan, zove svog kuma Ljubivoja Đorđevića na telefon i u roku od 20 minuta kuca se nezakonito rešenje o pritvoru protiv lica kog sam ja predložio za svjedoka. I stavljaju ga, određuju mu pritvor, pazite, znači, za delo koje nije krivično delo. Znači, nemoguća stvar. E, dotle seže ta njihova moć i to je taj obrazac koji ja sad vidim kako pritišću baku prasata. I ovde se uopšte ne radi o Bogdanu Iliću ili baki prasetu ili bilo kome. Znači, niti šta ko radi. Znači, ovde se radi o principu i odbrani za pravdu. Jer nepravda učinjena jednom pogađa sve nas.
I mi ako ćutimo, ako se nekom učini nepravda, bez obzira ko je taj neko, pa mi saučestvujemo u svemu tome i sutra ćemo mi doći pod isti taj udar. I upravo nam se sve ovo dešava što smo stalno ćutali kad god neko dođe pod udar tih ljudi. E, Bogdanu Iliću bi inače savjetovao, znači, da kad do, ako ga pozove tužilaštvo, da obavezno traži, znači, u tom zamenika koji postupa u tom predmetu, da mu tužilac Ljubivoje Đorđević pokaže svoju diplomu. Znači, ja sam tako rešio moje razbijanje kutije. Znači, čim sam tražio diplomu, pobego je, jel te, iz predmeta, a ono, odmah su odlučili da upropaste taj predmet. Naravno, pre toga su pokušali da mi odrede pritvor nezakonito, ali im nije uspelo. E, to je njemu odlična odbrana, ovaj, da ga posavetujem, neka traži od tužioca da mu dostavi diplomu, a namerno je dat Ljubivoj Đorđević upravo u tom tužilaštvu predmet na postupanje, jer oni bi morali da budu izuzeti. Znači, Ljubivoj Đorđević iz telo prvo tužilaštvo bi moralo da bude izuzeto iz postupanja, ali pazite, znači, Sava Terzić i Željko Mitrović duguju pare Bogdanu Iliću, oko toga je nastao spor, javno prepucavanje, i sad on, Sava Terzić i Nenad Kovač su ortaci, a Ljubivoje Đorđević kum Nenada Kovača i on treba da postupa protiv Bogdana Ilića. Pa to vam je kao sad imate problem s Veljom Nevoljom i treba problem da vam rešava Marko Miljković. Pa ljudi, jeste vi normalni. Mislim, čemu da se nadate? Otprilike, šta ćete, kako ćete prođete? Ide tu ritopek. Mislim, to je jasno. Znači, to tužilaštvo bi moralo automatski da bude izuzeto iz bilo kakvog postupanja u tom postupku. Zato što postoji sukob interesa. Ono što je meni, mislim, zanimljivo ovo fenomenološki, gledajući taj ceo slučaj, jeste i ponašanje medija. Sad imate, recimo, neke medije koje navlače i potpuno netačno prikazuju celu tu situaciju, izvrću sve reči u korist Željka Mitrovića. Imate sad, recimo, i bojažljivo kad neko iz od opozicionih medija i pomene kao kako je to zloupotreba od strane Pinka i nacionalne frekvencije, ali niko bre ne sme da pomene ko duguje pare, niko da pomene Savu Terzića. Niko je pomenuo oko čega je taj postupak i spor. Pa kako da pomenu kad su upravo na N1 i na Novo S gostovali, gostovao taj Sava Terzić i oni su najviše hvalili Bus Plus. Ili na Newsmaxu gde je Sava Terzić prošle godine ili ove, ako se ne varam, moguće da je čak ova bila, gostovo ispred Globaltela. Gde su oni hvalili neki njegov projekat za reciklažu koji je Globaltel vodio. Znači ispred Globaltela gostovo na Newsmaxu. Sava Terzić, on i Sloba Georgijev su prijatelji, prate se na Twitteru. Generalno, sve medije, kao i političke stranke, pa Sava Terzić i Nenad Kovač plaćaju. Zato se nigde ne pominju u medijima. I sad je to za njih potpuno neprijatna situacija. Znači, zato i kontrolisano i bojažljivo svi izveštavaju. Zato ćuti cela opozicija, čoveč. Pa svi su u poslovima sa njim. Osim što je izletelo neko Marjanoviću, ako se ne varam, iz Narodne stranke, gde je on podržao Bagu Praseta, pa sam ja rekao, pomislio da nije raskol nastao u Narodnoj stranci. To nije neki sukob, čovječe, da se ne pocepa ta stranka. Jer kako Vlada Gajić, koji je potpredsjednik Narodne stranke i njihov poslanik narodni, jedno od glavnih medijskih lica, pa on je advokat Save Terzića. Ja sam objavio punomoć upravo u postupku o kome sam govorio za otimanje Certusa, gde je zastupao Savu Terzića. A ortaci, advokatska ekipa koja hara srpskim pravosuđem, su Goran Pej Čeki, koji je advokat Global Tela Bus Plusa i Save Terzića. Vlada Gajić, Sead Spahović, Rade Terzić. Čitava, znači, ta ekipa, tu je i Vesna Lončar i Zdenko Tomanović. Znači, vidite kako su se lepo raspodelili. Svi su oni u nekoj političkoj stranci neki kandidati. Vesna Lončar, supruga Zlatibora Lončara, on ministar u vladi SNS-a. Znači, Zdenko Tomanović brani malog Sentu u Jovanjici. Sead Spahović, koji je bio kandidat, ako se ne varam, na Tadićevoj listi, on je zastupao Dijanu Hrkalović, pa imate Vladu Gajića i Sead, koji je u Narodnoj stranci, imate Čekija koji je zastupao one demonstrante kao opozicionar, ovamo bre zastupa Blues Plus i Globatel, pa ljudi, koga vi zajebavate? Moram tako da se izrazim. Ljudi, šta je bre ovo, čoveče? Znači, kako je se ta banda sukuda raspodelila, partije tu uopšte nemaju nikakve veze, nego zajednički interesi i talovi njih i kriminalni poslovi povezuju. Znači, oni su premreženi bukvalno u svakoj stranci, vlast, opozicija, kancer jedan koji je sve okupirao i ne da nam da dišemo. I to je najbolje raskrinkava i oslikava celu ovu sliku. Znači, imate dalje, znači, ko sve brani Željka Mitrovića. Pazite, Aca Lukas krene da napada Baku Frasta i brani Željka Mitrovića. E, to kad sam vidio, nisam mogao da verujem. A čekajte, mislim, Aca Lukas, kad je bio koncert Cece na Marakani, pevo je dok se Ceca preslači, jel, tu u backstage-u, peva Aca Lukas. I Željko Mitrović i seče Acu Lukasa, neće ga prenosi na Pinku. I tad taj Aca Lukas kaže,
Pa čoveče, šta hoćeš? Jebao sam ti bivšu ženu. Onu Hani. Pa jebao sam ti sadašnju Milicu. Jel treba tebe da jebem da mi se skineš s vrata? Znači, ja izvinjam se što sam vulgaran, ja citiram Acu Lukasa. E ti, Aca Lukas, koji si to rekao za Željka Mitrovića, tad sad si kao uzo, braniš lik i delo Željka Mitrovića, napadaš ovog dečka. Znači, nebitan je taj dečko, ja nemam pojma ni šta radi, verujte. Niti mi možda simpatično to što radi. Sad sam prvi put gledao to njegovo obraćanje kad je komentarisao dokumentarac na Pinku. Ali čoveče, ko je sve krenuo, mislim, kakva je to mašinerija? Zašto? Zašto nećete dečko da date pare? To da su neke pare. Samo da čujemo koliki je to iznos, pa smejaćemo se. Znate, ili Olivera Zekić. Pazite, ona koja vodi REM, kaže, znate, taj dokumentara što pušta Željko Mitrović, to je jako važan fenomen da se objasni. Znači, to treba, jer treba da se raskrinkaju anomalije poput bake praseta. Pa ljudi, zbog Olivere Zekić, zbog Pinka, zbog Željka Mitrovića, zbog takvih medija i takvih ološa od novinara, upravo takve anomalije i postoje. Jer narod će pre da gleda bilo šta nego da gleda takve medije i takve novinare. Zato gleda, bre, beži, gleda razne bake prase i ne znam šta gleda, zato što više ne može da gleda, bre, Oliveru Zekić, ne može da gleda sve te novinare, ne može gleda, bre, ni N1, ni Novu S, ni Pink, ni Happy, ni Kurir, ni RTS, ne može ništa više da gleda. Toliko ste se zgadili, toliko ste odvratni, toliko radite propagandu i sučestvujete u ubijanju ovog naroda da će gledati svakake budale po YouTube-u ako treba samo da vas ne gleda. Vi ste stvorili sve te fenomene. Oni su čedo vaše katastrofe koju ste napravili u medijima i medijskoj sceni Srbije. A pošto je bilo reči o ovom sukobu u raznim, znate, leševima i pominjala se Iva Bodružić i njena majka, ja sam inače pitao javno Željka Mitrovića, to je bio avgust mesec, ako se ne varam, 7. avgust, kad je objavljena emisija 2021. na Balkanskoj Tarabi, znate. Dovoljno je Željku Mitroviću samo da se pusti taj snimak kamera iz Hajata, da vidimo ko je ulazi u sobu Ive Bodružić i ko izlazi. On misli inače da su ti snimci nestali. Pa evo neka da svoju Pink televiziju pa da vidimo te snimke. Da vidimo ko je ulazio i izlazio iz te sobe. Znate, kamere u Hajatu nisu radile dva puta. Kad je umrla Iva Bodružić i kad je ubijen Knele. Oba puta su radile nego je služba sklonila snimke. I snimci nisu uništeni, oni postoje. Samo to da vidimo, ali nisu to jedine žrtve Željka Mitrovića, znate. Ima još žrtava Željka Mitrovića, još pokojnih, nisu samo Iva i njena majka. Njemu će Mirela doći sa Kipra glave. Znate, Mirela sa Kipra pokojna, ona će mu doći glave. Samo je Mirela bila pametna, pa je za života sklonila dokaze na stranu i ti dokazi su neuništivi. Navikli ste bre sve da otimate. Navikli ste da uzmete šta god vam padne na pamet. Da nikom ništa ne plaćate. Mislite da je bre cela Srbija vaša. I da sve ovo, svi mi zajedno, svi pripadamo vama. Da možete da radite sa nama šta hoćete. Tako se bahato ponašate da je to više prepunilo čašu odavno. Odavno je ovde čaša prepunjena i preliva. Znači, otimate šta god vam se svidi i stigne. Mislim, evo, na ovom jednom banalnom primjeru, koji je samo zanimljiv zato što je medijski eksponiran, pa vidi se taj obrazac ponašanja. Mislim, evo, da još jednu stvar sagledamo. Znači, ne samo ova isplata što duguju dečko, nego... Zar baka Prase i Željko Mitrović su razgovarali i baka Prase imao ideju da napravi influersersku televiziju, jel tako? I šta je uradio Željko Mitrović? Ukro tu ideju napravio Red televiziju. Sad zamislite da smo u Americi, zamislite da je baka Prase malo stari, malo iskusni, pa da ima neke advokate, pa da ga tuži bre za krađu ideje i krađu patenta. Znate, koje bi pare dobio da postoji naravno pravosudni sistem u Srbiji? U Americi bi dobio ogromne pare, kod nas ne bi, zato što bi Ljubivoje Đorđević i ta ekipa odlučivali, naravno, vidimo kako nam je pravosuđe. Ali, to je obrazac, pazite, na tako jednom banalnom primjeru, pa znate vi šta ovi ljudi sve pokradoš. Pa evo firme o kojima sam pričao, znači pričamo o Busplusu, pričamo o dopunama za Telekom, pričali smo o Certusu, kako je oteti firma i patenti. Pa na osnovu patenta koji su oteli, znači čovjek je smislio patent, za mobilno plaćanje. Oteli su mu patent, oteli su mu firmu, oteli su mu posle, oteli su mu imovinu. I bahato, znači, oteli čoveku i na tome opljačkaše milione. Kroz kombinacije. Gde god zagrebete, oni samo otimaju. Znači, to što vi imate ideju, nešto smislite, nema šanse u Srbiji. Zato naša privreda i ne može da napreduje. Jer kad god vide negde nešto da je neko smislio, dođe i otmu mu. I tako se svi ponašaju. Ne samo Željko Mitrović. Ne samo Neša Roming, ne samo Sava Terzić. To je obrazac i zato smo mi kao država u problemu. Ovo može da bude jedino zanimljivo ako ovaj mali istraje.
pa neka deca koja njega prate, znači omladina ta koja je otupela, ne zanima i politika, zašto? Zato što vide seratore koji su im uništavali živote, vide njihove roditelje kojima su životi prošli, koliko su se mučili i ne žele uopšte onda ni da razmišljaju o tome, a ne shvataju da im pojedoše budućnost njihovu. Znači ti klinci 20 godina koji sad gledaju, jel te, ovaj sukob i navijaju za baku prasta, oni ne shvataju da su ti Mitrovići i sve to što predstavlja i taj Neša Roming i taj Sava Terzić i svi oni pojeli bre njihove živote, upropastili njihove roditelje, upropastili njima budućnost. Oni nemaju budućnost. Mi smo zaduženi za narednih 15 godina samo da radimo za dugove. Znači već smo potrošili pare za unapred 15 godina života. A te vi šta su oni nama uradili? Mi moramo hitno bre da se probudimo, da se obračunamo sa njima. I sad ste čuli, znači, pomenuli smo sva imena, znači, pominjali smo Bus Plus, pominjali smo političare, pominjali smo Nešu Rominga, pominjali smo Savu Terzića, pominjali smo, znači, Globatel, sve njihove poslovne kombinacije, pranje para sa Darkom Šarićem, kako je sve to funkcionisalo. Još jedan od razloga zašto se sad žuri sa Bus Plusom, zašto sad odmah posle izbora, samo par meseci, pošto su napravili ugovor, žele da raskinu taj ugovor i da isplate, jel te, Nešu Rominga i Savu Terzića. I zašto je tolika opasnost da se priča o Savi Terziću u ovom sukobu i ovom medijskom eksponiranju između Bake Praseta i Željka Mitrovića? Da se ne pokvari taj posao. Pa upravo zbog poslovanja sa Darkom Šarićem. Jer, zamislite, ja sam to pominjao kad je uhapšen Darko Šarić. Šta je najveći problem? Što se svi plaše? Što niko ne smije da priča o slušaju Darka Šarića? Pa krivični zakonik, član 104, stav 4. Znači, zastarelosti nema ukoliko u trajanju roka zastarelosti učini se isto ili teže krivično delo. To je urađeno kod Darka Šarića, znači on je uhapšen zato što je iz zatvora, jel te, organizovao transporte narkotika i naručivao likvidacije. I onda nema zastare. E, pošto nema zastare, znači on je radio sa Nešom Romingom, sa Savom Terzićem, prali pare, slušali smo razgovore. Kako sad vi mislite da uhapsite Savu Terzića i Nešu Rominga? Pa to je nemoguće. Zato što rade sa državom, nosioci su projekta Bus Plus. Ovako, kad ih isplatite, kad se uništi sva dokumentacija, kako su pare izvlačene, znači uništi se sva dokumentacija Lanusa, Apexa, uništi se Kenta Karta, sve te poslove, znači sa Telekomom, sa Bus Plusom, da se pouništava dokumentacija, e, to je onda druga priča. Zato kad, jer znaju da dolazi taj primjena člana 104 stava 4. E, onda kad ih uhapsite, pa ne možete vi da pevate, jer zamislite sada da ih uhapse. Pa oni poučeni primjerom Lalića, poučeni primjerom Hrvatina, primjerom ovih zaštićenih svedoka, upravo koje gledamo, jel te, u slučaju Velenja Vole, pa svi bi prevali koliko su para dali. Znači, bilo bi ono prvo kao Mile Jerković, kad je uhapšen za, u Balkanskom ratniku za Šarić. Odmah iz policije je zvao Bojana Pajtića i Dušana Bajatovića da ga vadi i će sve da popriča. I onda je op proglašen za svedoka i sklonili se njegovi telefonski razgovori. E, tako i ovde. Oni bi odmah, znači, rekli kome su koliko para dali i sad su uključeni taj posao. Ovako kad vas isplate, čekaj, brate, ti si dobio svoj deo posla, isplaćen si, šta imaš sad meni da pevaš? To Vučić može lepo da opere ruke i kaže, pa država više imala je ugovor, Đilas ga je napravio, isto ko mi smo ga produžili, dali novi, isplatili ga i mi nemamo pojma, znači to što je on radio sa Šarićem, hapsite njega, nije više država upešana. To je jedan od elegantnih načina da se zatvori taj krak koji vodi ka političarima i ka državnim organima. E, zato je frka da se pomene i ovom sukobu Sava Terzić, jer moraju hitno da završe taj posao sa Bus Plusom, da to ugase, da se sklone svi dokazi i tragovi. I onda imaju lakšu situaciju kad ovi budu Neša Roming i Sava Terzić, neće stići njihovi gresi iz prošlosti, naravno. E, sad je bitno da dalje taj trag ne vodi, da oni ne mogu dalje da raspetljavaju ko je u sve to umešan. Ljudi, jasno da mi imamo tužilaštvo, da mi imamo sudstvo, mi nikad ne bismo gledali takve scene, znači kao što je sad taj reality koji nas je okupirao oko sukoba Željka Mitrovića i Bake Praseta. Znači, davno bi Željko Mitrović bio u zatvoru, davno bi on bio procesuiran, davno ne bi mogao da radi to što radi. Svaki dan bi imali po 3 čoveka koji bi ga tužili za pare koje im duguje i to bi se rešavalo kroz sud. Pošto pravosuđe ne funkcioniše, mi nemamo gde drugo. Znači, i zato opet ponavljam, taj dečko ima bar YouTube kanal, ima 2 miliona pregleda, pa možda to izađe u javnost. I jako je dobro što Sava Terzić nije platio, jel te, ovaj, nije odlučio da plati ono što duguje Bogdanu Iliću, jer je bar to sve izašlo u javnosti i onda može makar da se prokomentariše i da se pokaže način na koji oni funkcionišu. Znači, šta je srž problema? I upravo ja sam zato i rekao, jer neću da ćutim na nepravdu, jer znam obrazac i znam šta rade ljudi.
I to je to. Znači, krivo sedi, pravo besedi. Ja imam to crno na belo. Znači, evo, ponavljam. Znači, ovo je samo jedan deo. I prva krivična prijava protiv te ekipe koja je podneta. Meni nema tu ko šta da objašnjava. Jako je dobro poznato sve njihovi poslovne kombinacije imaju fetloci. Ali teo bi još jednu temu, odnosno još na jednu stvar da se osvane. Znate, gledam ja taj YouTube, naravno, pošto niko živi više ne gleda medije, svi gledaju YouTube. I sad imate šarenoliki broj kanala, razne goste koji se pojavljuju. Brate, svi nešto seru, da izvinete na izrazu. Je, svi znaju, svi nešto pričaju, sve bre opšta mesta i fraze. Niko konkretna imena, konkretno u glavu nešto da kaže. Znači, gledajte moje nastupe. Znači, zadnjih koliko godina, ja u glavu, ime, prezime, to je to uradio, tad i tad, datume, cifre, poslove, dokaze, sve objavljujem i pokazujem. Pušto video snimke, audio snimke, objavljivo dokumenta koje nose oznake državna tajna. Znači, nema laži, nema prevare. Da svi ti pametnjakovići su radili i govorili konkretno, samo 0,1% onoga što ja govorim, pa znate kako bi prošli? Pa imali bi 1000 tužbi protiv sebe. Odavno bi bili učutkani. Neće to niko od njih da radi. Prvo, ne radi im se. Treba mnogo truda i mnogo rada. Znači, treba mnogo kopati po dokazima, mnogo gledati, a najjači su dokazi iz dokazi i sudski postupak. Pa to je velika količina materijala koja treba onda da se obradi. Znate, neće niko baš svi bi onako samo misli iz glave nešto tako. Zato i opšta mesta i opšte fraze. Zato je inače ogromna moć pravosuđa. Znate, ovi softveri što su nam uradili, znači što su veli i u pravosuđi i u upravne inspekcije, pa sve na klik imaju Amerikanci, Englezi, Nemci, znači svugde gde se pomene, bilo ko od nas, evo Srđan Nogo, pomene me nekog za koga nisam čuo u životu u nekom sudskom postupku, ja ni ne znam da sam pomenut, oni znaju. I sve mogu da izvuku. To je ogromna moć i ogromna količina podataka koja je onda njima oružje u rukama. Pored toga, znači što neće da se potrude da rade, pa neće vre niko da se zamera. Svi se plaše da se zameraju. Znači, to treba biti i hrabar i imati petlju da se nekome zamerite. Što bi to oni radili? Jer oni niko neće ni da menja ništa. Oni nisu nezadovoljni sistemom. Oni su nezadovoljni svojim mestom u sistemu. I svako bi samo, kad bi mogao znati da se on bolje popravi. Dok je tako, nama nema sreće. Znači, dok svako gleda da popravi svoje mesto u ovom sistemu, mi smo propali. Jer ovde, pazite, ste li znate nekog bogatog čovjeka da se buni? Pa jok, njima je ovo idealni sistem. Kad imaš pare, ovo ti je najbolji sistem koji možda postoji. I neće se ni jedan bogati pobuniti. Možda ubiješ čoveka, platiš, ne odgovaraš. Možda otmeš firmu, platiš, ne odgovaraš. Možda otmeš nekom ženu, platiš, ne odgovaraš. Možda otmeš nekom dete, platiš, brate, i sve možeš. Možda švercaš drogu, možda se drogiraš. Možda što hoćeš radiš ako imaš pare. Takav sistem je savršen, mislim. Nema šta. Zakon je za one koji imaju pare, to što imaju pare. Za ostali narod, znači, udri i gazi kao stoku. Nema veze. I takav sistem, znači, ima interesa samo da menja narod. Znači, svi ovi koji se pojavljuju, očito samo žele da budu na nečijem drugom mestu, da se oni malo poprave, da i oni uzmu malo veći deo kolača. Sad, to vam je ista situacija kako danas svi, jel te, su pametni, imaju tu, jel te, nakladu, ono, pamet, pa pričaju kako su u dogovoru Dragan Đilas i Aleksandar Vučić. Čekajte, bre, ljudi, kad sam ja to govorio? Čim se Đilas vrati u politiku i dok nije bio šatro u politici, ja sam to pominjao, te poslovne kombinacije preko Bus Plusa i Nešu Rominga koji povezuje, ali od kako se kandidovao na onim gradskim izborima, ukazivao na to, na njihove veze. Pa zbog toga sam isteran iz moje bivše političke stranke dve. Znači, koji su sve to znali, gledali, Boško Obradović znao masu svih tih dokaza koje sam ja iznosio zajedno, čak 17. učestvovao u nekih konferencijama, štampu, kritikovao Đilasa, onda kad su se utalili, dogovorili, napravili, jel te, ovaj zajednički interes, onda po nalogu Dragana Đilasa sam izbačen. Pa drvlje i kamenje na mene kad sam ja 2019. godine na Helmcastu, tako i nosi emisija naziv, znači rekao Dragan Đilas i Aleksandar Vučić imaju zajedničku firmu. Znači ja znam da nosioce lošnih vesti obično ubiju i da je teško biti prvi. Ali evo danas svi dolaze na te moje stavove, znači priču, jo vidi stvarno oni su povezani. Pa čovječe, šta meni priča da su povezani, ja znam da imaju zajedničku firmu. Koja sve ovo vreme fercera i radi. Ljudi, bre, o čemu vi pričate? Ali sad se vama vratila naknadna pamet. Pa sad gledam, skoro tako nastupaju ljudi i sad pričaju, pa jeste, eto, učestvovali u kampanji, podržavali Đilasa u nekom periodu i sad kažu, vidite, ipak stvarno su povezani. Eto, ja to tada nisam znao. A narod je govorio i narod je bio u pravu. Čekaj, bre, koji narod je govorio? Gde to narod može da izađe i da kaže? Gde si ti gledao narod? Znači šta izađe gomila nekog naroda na RTS-u i sad RTS pita njih za mišljenje ili neki YouTube kanal. Pa ne može narod ide na RTS i na YouTube kanale.
rekao ti konoba rade u kafiću, pa nemoj me zezati. Znači, ko je to govorio na političkoj sceni, sam jedini od političara i malo još možda ljudi koji su ukazivali na te njihove veze i na taj njihov kriminal. Zajednički interes je da oni sve vreme rade zajedno. Ne sme niko, neće niko, bre čovječ, to da ti kaže i prizna. I pazite, molim vas, evo svi ti koji kažu, eto, mi smo grešili, ali i opet bi oni, nema to kao, eto, moja pogrešna procena, pa sad treba malo i da snosim neku sankciju, jer sam pokazao da ne znaš dobro da biraš, ne znaš dobro da podcenjuješ, pa ti bi dalje da vodiš i da ti se opet blanko veruje. Pa čekaj, prijatelji, pa prvo se pomeri u stranu, jer si pokazao da loše procenjuješ, pa ti sad kreni i podrži neku drugu ideju. I nema na majke mi, znate, evo, sad sam ja ispravan i sad sam pametniji. Verujte mi, zato što sam ja veličina. Jok, brate, daj, potpiši i garantuj. Šta hoćeš, šta možeš, šta ćeš da uradiš u kom roku i to ti garantuj, druže. Ne veruje niko nikome na majke mi, pogotovo ne ljudima koji su pravili pogrešne procene. A još se čudim, znate, YouTube kanali na kojima sam gostao. I sad ti voditelji koji su slušali ovo što ja pričam i na svom kanalu, slušali sve što sam govorio i sad čuju i vide da neki govore nešto što sam ja govorio pre 2, 3, 4, 5, 6 godina, govore moje reči i ćute. Mislim da jedan kaže, pa da, to je tako govorio Nogo, majok. Nikad niko vas ne pomene od tih voditelja, majke ti. Šta to znači, treba nekome da platiš da bi te pominjao? Pa vjerojatno kad pominju nekoga, to je neko ko je platio, pa ja nikad nisam platio, ni da imam para ne bi platio. Pa valjda vi nešto hoćete isto da promenite u državi. Znate, mi smo svi ovde Siniša Mali, zato nam se sve i dešava, što neće nikog, brate, da bude iskren i da kaže čovječe taka i taka stvar. Pravo sedi, krivo sedi, pravo besedi. Neće to niko da radi. Zato smo i tu gde jesmo i zato imamo tu kaljugu i na YouTube sceni. I onda kažu, jao, pa Vučić guši YouTube kanale. Nemate više ni gde da gostujete. Pa kad sam ja to rekao? Pa ja sam zato i otvorio svoj YouTube kanal i zadnji godinu dana gostujem na svom YouTube kanalu. Pa zato što to znam. Mislim, ovde je vrlo sve jednostavno i vrlo jasno. Znači, goli interes, goli kriminal, oni će nas satrti. Znači, znate šta kažu? Dok je ovaca, bit će i vune. E, znate šta je problem? Oni ne šišaju vune, oni deru košu. I ne može da se desi i vuci, siti ovce na broju. Nas, i tekako nije na broju, sve nas manje iz dana u dan. I satiru nas. Znači, jasno je šta treba da uradimo. Znači, oni svi moraju na robiju. Sav novac koji imaju, ovde nema niko poštene pare, sve su oteli od nas. Sve i jedan posao je posao iz kriminala. Znači, mi to treba kao špaklom da sastružemo ceo taj sistem, jer svako ko radi u sistemu ne valja. Znači, sav kriminal omogućeni, tužioci, sudije, oni su prva karika koju treba očistiti. Znači, sve političare koji su bili direktori javnih preduzeća, sve firme koje su radile sa državom, koje su učestvovali tenderima, sve to go kriminal. Sve to treba da im se poduzima. I to je jedini rudnik koji imamo i jedina budućnost koju imamo. Znači, ili oni, ili mi. E sad, samo je pitanje da li mi to ćemo. I nema priče, joj što ovaj lepo priča. Jao, vidi kako je nekome nešto rekao. Ljudi, bre, sve opšta mesta i fraze. Znate. Mislim, da se palimo. Ovaj narod koji je prošao i Šešelja i Vuka 90-ih, koji je Vučića, znate vi šta su oni govorili. Sad kad neko izleti i neku rečenicu kaže i svi kažu u jebote li je rekao. Pa ne, to je ništa šta su oni pričali. Nema šta je rekao, šta ćeš ti da uradiš, šta ćeš ti da garantuješ. Znači, znate kako? Čovjek se više ne drži za reč jer ovdje svi lažu. Sad se čovjek drži za izjavu. Samo izjava Srbina spašava. Znači ili hoćemo ili nećemo. Ako nećemo, zna se kako ćemo da prođemo. Samo to od nas zavisi. Znači, mi treba da vidimo gde smo. Izjava je jedini spas. Ostanite zdravi i vidimo se uskoro u novoj emisiji.